8. septembru smo imali radove 2017. godine, s tim što, kao što možete vidjeti, deo fasade nije tretirana prvim projektom, tako da je to planirano u drugom delu. Rađena je projektna dokumentacija u ovom periodu, ali ne samo dela fasade, dakle tu ide i izolacija od tog omotača, već će biti zamenjeni i svi toaleti, bit će urađen ostatak dvorišta, tačnije igrališta i deo podova. Mi već imamo uslovno odobrenje kancelarije za nastavak dakle, tog projekta rekonstrukcije i sanacije. Planiramo raspisivanje javne nabavke. Prednost rade oko 45 miliona dinara, s tim što je uslov da odradimo elaborat energetske efikasnosti i plan upravljanja otpadom, tako da kada to se završi, planiramo potpisivanje ugovora sa kancelarijom, raspisivanje javne nabavke i dalje postupak.